Dragi gledalci, dobrodošli u novu epizodu Susreta sa Dušmanom. Moje ime je Dušan Rajović, a evo danas smo stigli u Kaluđericu, gde ćemo ugostiti u svom domu jedan izuzetno zanimljiv čovek. On ima burnu i uzbudljivu prošlost. Bio je žestoki momak sa beogradskog asfalta 90. godina. Zatim je jedan period svog života proveo u zatvoru, a nakon toga sa svojom porodicom ulazi u reality. Njegova porodica bila je glavna tema svih medija i čitave javnosti Balkana dugi niz godina, a sada ćemo vidjeti gde živi, kako provodi vreme moj današnji gost Karađorđe Subotić. Sada ćemo vidjeti. Zdravo Karađorđe. Hvala ti puno. Hvala ti puno što si nam se odazvao. Lepo te vidio, možemo da uđemo. Hvala ti puno. Karađorđe, hvala ti još jednom što si nas ugostio u svom domu. Ovde je jako lepa atmosfera. Kako ti provodiš dane? Pa, uglavnom, uz puno rada, uz puno nekih dnevnih obaveza koje sam sam sebi nametnuo, imam dosta tih kuca maca magdaleninih o kojima vodim računa, imam puno tih nekih životinja, tako da napravio sam da mi život bude i tekako zabavan i smislen. Lepo. Evo, tebe nešto nema u medijima. Skroz se povuko. Koji je razlog? Pa, jednostavno, posao koji radim je dosta, da kažem, eto tako naporan i obavezujući i, da kažem, naravno, ta obaveza koju sam preuzeo, nametnuo sam sebi oko tih životinja, tako da, ja, to je razlog između ostalog što me nema u medijima. Je li dalje radiš kao dostavljač? Da. Mnogi su to komentarisali onako raznovrsno. Mislim, naravno, svi su te pohvalili, ceni se što si vredan, ali neki su bili u fazonu, znaš ono kao, eto zašto je dozvolila ćerka, da se on muči, da on radi. Kako ti to komentariš? Pa svako treba da bude ekonomski nezavistan i jednostavno da se bori dok može, dok mu to zdravlje dozvoljava. Ja smatram da je to jedan prolazni, da kažem, prolazna faza mog života i smatram da nijedan posao nije, da kažem, nedostojan čoveka, već da su upravo ljudi ti koji prave te, da kažem, negativne konotacije oko nekih stvari. Dostaviti ljudima hranu, to je, da kažem, na neki način i obaveza, a možda bude i zabava na drugu stranu. Jeste, ponekad je teško voziti se toliko dugo vremena, ja ponekad vozim i po 10 sati u gradu, biti 10 sati u saobraćaju, hoće da bude naporno, međutim, cela situacija je uigrana da imamo i pauze i sve, tako da to je posao kao svaki drugi. Znači, neko je pekar, lekar, apotekar, neko je učio da vršio školu, to, da kažem, niko meni nije kriv što ja nisam završio nešto što sam mogao, ali to su životne okolnosti već. Naravno, i pohvalno što radiš, što se trudiš. Pa vidi, svako treba da radi i da se trudi, pogotovo sad u ovo vreme kad je kudikamo bolja egzistencija nego kad sam ja bio mlad. Neke stvari koje su sad nama dostupne su bila misaona imenica kad smo mi bili deca. Tako da, postoji taj ljudski faktor da su ljudi uglavnom uvek nezadovoljni i jednostavno da ne mogu da se pronađu. A to je to, kad čovjek ima sve, on izgubi želju i volju, izgubi taj raznolikost, mu ubije njegov izbor. I onda ne znaju šta hoće. Ti, kao što je već poznato, imaš jako burnu prošlost. Da. Kako ti gledaš na te 90-te? Kako bi opisao to? 90-te su specifične godine. Imali smo ratno okruženje. Ja sam imao dosta kvalitetno dobro društvo s kojim sam proveo određene godine. Jednostavno ne želim ni zbog čega. U jednom trenutku sam zalutao. Pomislio sam da treba da služim u legiji francuske, da kažem, vojske. Međutim, brzo sam se povukao. Vidio sam da to je velika greška. Ali neposredno posle toga sam eto tako imao nemile događaje, zaglavio na dosta nekih, da kažem, zatvora, ali život je opet vrlo blagodaran prema meni bio. Eto, bio sam i ranjavan, prošao sam svašta, za razliku od mojih milionera, pokojnih drugova. Eto, ja vozim dostave danas, što ne znači da većina njih se ne bi menjalo sa mnom. Naravno. Kako gledaš taj period boravka u zatvoru? Sve je to jedan vid obrazovanja i jedan vid škole. Čovjek ponekad uči na teže načine. Ali dobro, ti si naučio lekciju, ili ne? Pa, vidite, škola, kada pažeće male, ponekad je potrebno da se ponovi, ali eto, čovjek nauči lekciju i shvati da neke stvari nisu dobre i jednostavno prolazi pravi put.
makar i u kasnim godinama kao što je slučaj kod mene, ali eto, tako to je život. Naravno. A sad, ajmo malo temu tvoje porodice. Da. Tvoja porodica je neko bila glavna tema medija, glavna tema javnosti, dugi niz godina zbog, da kažem, učešća u realitiju. Šta vam je donelo pozitivno, što negativno, što ste rešili, eto, da budete javne ličnosti, budete u realitiju? Da, reality ne može da vas prikaže drugačijim nego što stvarno vi jeste. Ljudi, da kažem, posle bar provedenih mesec dana u reality moraju da pokažu svoje pravo lice, ko su, šta su i kakvi su. Tako da ja nisam od ljudi koji osuđuju reality, ja sam od, naprotiv, od onih koji vole da se ljudi iskažu do kraja i da kažu jednostavno šta oni u stvari jesu, da nema ko da ih seče. Ima dosta novinari koji vole da iseku, određene informacije, da ne ispliva ta prava suština iz čoveka. A reality je suprotno nešto od toga i meni je strašno smešno kada pojedinci pokušavaju da demantuju snimak. Nije to tako, kamera me snimila iz pogrešnog ugla, ja to tako nisam mislio. Kada skapira šta je uradio, onda pokušava da to demantuje. Reality je nešto nalik na što ja, kako ja zamišljam, kraj ovog života i kada dođe konobar i nama donese račun i onda mi treba da objasnimo kako smo, šta smo proveli u ovom ljudskom životu, to ljudsko vreme. Znači, to je kao neko čistilište. Ne, pa da, apsolutno bez toga ovaj život ne bi imao smisla. To je reality. Slažem se. A kaži mi sad, u kakvom si odnosu sa Ljubom? Sa Ljubom nisam ni u kakvom odnosu. Znači, mi smo se zadnji put videli u Druzi 2 i posle toga nikakve kontakte nismo imali. I ja mislim da nećemo ni imati, nema potrebe da ih imamo. A pisalo se da ste na sudu, pa da ti je slali izvršitelje, ma da ja vidim da ti sasvim lepo i pristojno živiš. Baš su bili svakvi naslovi, da ti je slala, da ti odnesu stvari, da ovo ono. Što je tu prava istina? Jeste, sve je to istina. Radi se o tome da je ona mene tužila za uvredu časti. Dok sam, imali smo suđenje, dok sam ja bio upravo u toj Druzi 2, ja nisam odlazio na ta suđenja, nisam ni znao da ih imam, tako da nisam obavestio produkciju o tome. A umeđu vremenu ona je sa svojom advokaticom pribavila presudu. Radilo se o nekih 500 eura koje sam ja njoj trebao da platim. Ja to nisam hteo iz principijalnih razloga i ostao sam do kraja pri tom stavu. Probala je ona svašta nešto, da mi pleni konje, svašta nešto je probala, a na kraju ništa nije napravila, jer jednostavno dosta sam naučio da znam da plivam u tim smutnim vodama, a da se ne udavim. Na kraju je došlo da je ona mene tužila za ometanje izvršenja i da sam ja dobio 3 meseca uslovno na godinu dana, ali mislim da i nije moglo da bude drugačije, pošto tu nije bilo nikakvog ometanja izvršenja, što je svedočio i šef te smene koja je izašla tamo na teren. Znači, ne radi se ni o kakvom da sam ja na bilo kakav način ometao te izvršitelje, nego jednostavno nisam im svojim znanjem sam im nisam dao da oni to sprovedu što su namerili. Jeste li još na sudu ili se to rešilo? Sud je njoj dao mogućnost da me tuži parnično i jednostavno, sem te presude, to je to. Ali dobro, ti si nedavno baš u onom klipu s Aleksandrom izjavio da ona tvoja najveća ljubav. Pa, ali si dodao na žalost. Da, zbog čega na žalost? Na žalost, zato što je život je bio takav kakav jeste bio, razdvojeno se u određenim trenucima i život mi je napravio na neki način haos. Znači, strefilo me kao grom iz vedra neba. Ozbiljan haos, da mi se rasturila porodica i da je sve faktički nestalo kao u jakom plamenu. Tako da ja sa Ljubom imam 2 dece. Nisam se, da kažem, ženio posle toga i nisam se ostvario ni u kakvoj ljubavi. Prosto to je tako priroda je nametnula, čovjek protiv prirode ne može. A dobro, bilo je tu lepih trenutaka sigurno. Kako ne, bilo je puno lepih trenutaka, bilo je puno, da kažem, mnogo jakih stvari sa njom. Meni je žao što se ona tako promenila, međutim neke stvari su se desile koje ne mogu da se isprave i prosto i čovjek i ne treba da prelazi preko nekih stvari, da treba čovjek da zadrži dostojanstvo u svemu tome i da preseče neke stvari. To je tako kako jeste. Dok taj viši stvaralac ne pruži neke druge mogućnosti, to je tako. Znači, bolje je dobar razvod nego loš brak. Apsolutno. Ja sam uvek za to da ljudi se ne muče u nekom zajedništvu kada to ne funkcioniše, zato što samo odnose energiju jedan drugom i jednostavno
to ne, ja ne preporučujem nikome. Zapravo sad su glavna tema, ne znam koliko pratiš, stradu, razvodi Harisa Džinovića, razvod Dragane Mirković i stalno te spekulacije. Jel ti misliš da to previše mediji daju nekog značaja tim razvodima poznatih parova? Ne mislim. Prosto takvi i bogati ono plaću, zar ne? I sve je to isto i kod bogatih i kod običnog naroda. Dešavaju se takve stvari da se ljudi jednostavno razočaraju poslije određenog vremena, pogotovo kod Dragane Mirković koja je imala sve i više nego, da kažem, preozbiljna bogata porodica, instituirana, eto, pa desilo im se da su prestali da se vole. I naravno da je to pravi izbor da se raziđu, a ako deca ne moraju da to trpe, to je ono, pozitivno, a ako je to moguće, rešivo na taj način. Sve ostalo je katastrofa. A koliko su vaše ćerke trpele i zbog vašeg razvoda, i zbog tvog boravka u zatvoru i svega? Pa trpele su, kako da ne. Svake radnje donose određene posljedice. Znači, tako da, nažalost, tako kako jeste, ja u određenim trenucima, znači, splet okolnosti mi je takav bio da nisam bio tu i onda je dešavala mi se katastrofa, što većina gledalaca pratilo i zna, i prosto to je tako. Da. Ali dobro, evo sad što se tiče tvojih ćerke, evo za Goranu ćemo kratko jer ona uvijek izbjegavala medije. Da. Jeste li sad sredili odnose i tu se svašta pisalo? Naravno, ja moju ćerku Goranu podržavam. Ona je, da kažem, sretna majka. Imam unuku sa njom Nikolinu koja je prelepo, predobro dete. Gorana je relativno dobar čovjek, ne relativno, nego dobro, to je moja ćerka koja se, eto, bori se. Borac je veliki. Radi, ima toga njenog izabranika muža koji je eto, još uvijek u zatvoru, uskoro će izaći. Oto, to je na neki način ponavljanje neke moje životne priče. Znači neka sudbina da, slična se. Ja im opet želim puno sreće i uspeha, ali potrudit ću se da moja Gorana bude instituirana, da ima stambeno obezbeđena. U slučaju bilo, da kažem, i željenih i neželjenih situacija, jednostavno da ima svoj krov nad glavom, što je najbitnije, da imam podršku kao mene, kao roditelja, što naravno ima i Aleksandra i moja unuka Magdalena i, da kažem, unuk Jovan. To je najmanje ono što mi možda pružimo svoje dece, svojim budućim naraštajima. Naravno, pokolenjima. A kaži mi, sad, kako ste ti pomirio s Aleksandrom? Sad vidim po onim klipovima i čuo sam se sa njome, ovdje je zahvalno što mi je dala tvoj broj. Da. Vidim da ste u sjajnim odnosima, hvala Bogu. Da. A znam da se pisalo da ne žele čuje za tebe, da... Kako ste uspjeli sve da rešite? Pa, to je moja ćerka, kao i Gorana. I sad, ako jedan roditelj ne može da reši sa svojom ćerkom neke situacije, onda je to ozbiljan problem sa roditeljem. Znači, to već nije do dece ili je stvar vaspitanja. Znači, da, evidentno da ljudi da su i kroz taj svoj period, kad su ta deca mala, napravili velike greške. Eto, to je to. Deci treba da se da podrška i da im se da pažnja, što im je preko potrebno i jednostavno da se isprate u tom nekom svom životu koliko god čovjek može. To je suština života. Da. Ali podržavaš sad u svemu u braku sa pecom? To je bilo stvarno onih. Apsolutno. Desile su se tu određeni lomovi, određene trzalice, međutim, eto, rešilo se to na najbolji način, zato što je Aleksandra znala šta hoće, izborila se za taj svoj status i izašla kao pobjednica iz te cele priče. Iako je baš onako napadnuta iza leđa, onako bučki od strane drugarice, što za mene jeste iznenađenje i nije iznenađenje na neki način. Ali opet, svi smo mi ljudi, tako pravimo gluposti, kao što vidimo čak i toj visokoj politici Epsteinova ostrva gori da ljudi strašne gluposti prave. Da. A znači evo, vidim po toj tvoj izjavi da si ti negdje slutio da će Maja da izda Aleksandru. Ne, nisam slutio. Ja sam i Maju i Takija doživljavao vrlo dobronamerno i smatrao sam da su one prave drugarice. Maja to nikad nije telefonirala u tom smislu da će napraviti tako nešto, međutim, to se i dešava. To je rivalstvo među ženama izraženije možda nego u situaciji kod muškaraca. Tako da Maja je to probala, kako je probala, to je na kraju se tako i završila. A ko te tu više razočarao kod te preljube, Maja ili Pec? Pa ja ne mogu da kažem da me Peca razočarao, zato što smo mi muška vrsta malo specifična. Svi bi se mi poveli za nekom dobrom devojkom. Radi se o tome da i moja ćerka ume da bude teška. I jednostavno i ona ume da, i da, jednostavno da smara i da bude prezahtevna. I
Jednostavno, ja je znam kao zlu paru. Ona dosta liči na mene, Aleksandra, ali ima dosta nekih majčinih karakteristika. Ima i od moje majke, koja je mnogo teška žena. Znači, povukla, karakternih osobina, da. Povukla od svih ponešta. Jest. I treba čovjek da sa njom i da živi, to nije jednostavno. A kaži mi, čime je to Maja ucenjivala pecu? Maja, kako je moja mogla da ucenjuje pecu, smatram da nikako. Radio se o tome dok, verovatno, dok su oni flertovali, dok su, kako se zove, ušli tu neku šemu priču, da je, naravno, da je to krila od Aleksandre i da je očekivala da bi to mogla da bude veliki skandal, što jeste bio strašan skandal koji je ona napravila i proizvela. Mislim da jedan muškarac ne bi želao tako da se snima na bazenu u takvim nekim intimnim trenucima, dobro namjerno. Mislim, svojevoljno. Da, ali... Mislim da ga je tu Maja zloupotrebila pecu. Zbog čega si ti hteo da u tom trenutku besa, vratno, vratiš unuku i oci prezime Subotić? Rekao si da ne želiš da čuješ za prezime Raspopović. Pa, da vam kažem jednu stvar, smatram da je opravdana moja ljutnja bila, i, jer pecu sam i tada kao i sada oživeo kao ozbiljnog čoveka, velikog gospodina, i smatrao sam da takva stvar njemu ne može da se desi na taj način, da ne može da mu se desi. Svako ima pravo na odabir svog života kako god želi i da kaže stop, ja ne želim više da budem s tobom. Ni sa mojom čerkom, ni sa Viloskim, to je njegova stvar s kim će da bude. Međutim, opet, samo taj vid dostojanstva treba čovjek da sadrži, da kaže u lice i to je to. To smo imali prilike više puta kroz reality da gledamo situaciju između Davida i moje čerke i Ane Korać, kad je David pokušavao da kaže, pa ja sam raskinuo s Aleksandrom, u stvari nikad to nije uradio. Muškarci ponekad vole da budu malo kukavice. Znači, i Peca u toj situaciji bio kukavica, pa, ali dobro. Pa ne mogu da kažem da je bio kukavica, jednostavno, nego nije se izjasnio šta hoće. Na kraju krajeva on se izjasnio šta hoće. Jednostavno, kad je video kuda to se vodi, on se povukao, jer naravno da za Aleksandru ga vezuje sin. Naravno. Da kažem, sin Jovan, koji je prelepo jedno dete i... Ja se nadam da će obradati do prezime Raspopović baš kako treba. A koliko je Aleksandra propatila u tom trenutku? Kako si ti savjetovao? Znam da si ti izjavio na intervju koliko ona plakala tu zbog Maje, zbog Pece. Pa kako nije, kako nije. Pa potresa se najstrašnije, pa to je izdaja. Znamo i pesmu Cece, drugarice, prokletnice. Tako da, mnogo je to problematično. Ja sam... bombardovan sa svih strana bio informacijama šta se tu dešava oko Pece, i na drugoj strani ona je strašno bila ljuta kao prvo, a i neprijatno je bilo upravo što je se to desilo od osobe od koje najmanje to očekivala. A da li misliš da postoji neka šansa da se njih dve nekad pomire, da opet budu drugarice? Smatram da i ne treba da budu drugarice, neko ko vas izda jedan put, on će vas izdati ponovo. Znači, dajete mu samo novu šansu da vas ponovo izda. Da. To je već ulazi u sferu gluposti. A kaži mi, da li su tačne glasine, pisalo se prema Vojnu 2, da, tad je bar bio plan, da uđete ti, Ljuba i Peca u reality? Da. Pa mislim da Peca, jeste, bila je ta priča, mislim da Peca to nikad ne bi uradio, zato što on ima situiran je previše, ima ozbiljan posao i mislim da to njemu ne treba. Ljuba Pantović bi verovatno ušla u reality, što se mene tiče. Ja volim reality, ja da kažem, ja i pored toga što sam tako izašao kako sam izašao, ja... meni je reality interesantan, ni zbog kakve, da kažem, financijske satisfakcije. Pa proveo sam tamo 6 mjeseci bez honorara, eto tako presekao sam. Ja volim da se retorički nadmećem sa ljudima, pa slušaj, to jeste suština života. Ali imaš ponude, da li bi se vratio sad? Nemam ponude, za sad nemam nikakve ponude, da li bi se vratio. Ja bio sam u Happy televiziji u zadnjem sezoni 9, poslije toga, mislim, televizija prestala sa realitima, televizija me nije zvala nikada, tako da on nikom mi nije zvala. Možda bude kanal ponuda, vidjet ćemo. Nemamo pojma. Tako da, reality je vrlo interesantan. Ja mislim da smo mi dali dosta gledanosti kada napravim tu retrospektivu i kad pogledam te neke klipove koji i dalje postoje na Pink portalima. To je i tekako interesantno. Ima puno tih nekih ozbiljno, neozbiljnih, zabavno-humorističkih rasprava, pa suočavanja mišljenja,
Vrlo problematičnih tema koje su sada, da kažem, onako vrlo, da kažem, društvo nam je zasuto tim temama. Pa jeste i vidiš, vidite, kao što sam rekao, baš je tvoja porodica mnogo doprinila tom realitiju. Bila je, da kažem, ono, udarna tema na čitom Balkanu. Da, da. I baš mislim da vi falite ljudima. E, ajde sad kad smo već pomenuli Maju, ajde reci mi, zbog čega ti misliš da Lepi Mića, to si rekao, nju savjetuje mnogo da, da kažemo da kvari, da utiče loše na njeno ponašanje. Znam da si imao sa njim sukobe i tačno je to da Mića ima uticaj na mnoge te reality igrače. Mića je ozbiljan reality igrač koji jednostavno, koji je, kada reality padne malo, on je tu da digne situaciju, da ubaci malo rovca i da im da neke smernice kako da taj reality bude interesantniji za gledaoce, naravno. Neko može da prihvati što mu Mića kaže, a neko i ne mora da prihvati. Uglavnom, ih je, ja sam gledao kako ih je Mića učio da, da kažem, da vode te rasprave i svašta nešto i davao im savete. Tako da ne smatram Miću za ništa loše, smatram da je on okej, okay, kao i Miki Đuričić. On je, da kažem, vrlo interesantan saigrač i ima mnogo što šta da kaže. Isto tako i Mića ima što da kaže. On je baš maher za reality. A šta su one naučile od njega? Pa smatram da nisu takve stvari naučile od njega. A opet, niko ne može da nas upropasti koliko sami sebe, ja kažem, to uvek ponavljam. Da. Niko ne može da te nagovori da ti skočiš u bunar ako ti to sam ne želiš. To je tačno. A zbog čega si rekao da misliš da Maja pokušava da kopira Anu Korać i Soraju, ali neuspešno? Da nije ona na tom nivou, da kažemo, starleta? Pa Ana Korać je za Maju preozbiljna pojava. Ana Korać je iz tog nekog mog kontakta sa njom, ona je dobar čovjek i da kažemo onako baš ono trudi se da ima dobre pozitivne stavove za razliku od Maje koja je malo niskobudžetnija, dosta niskobudžetnija od jedne i od druge. A što se tiče Soraje, ja Soraju znam iz davnih dana još iz Podgorice i da kažem sa tih tog crnogorskog primorja dok sam ja tamo živeo. Ona je prošla, da kažem, kroz ozbiljne životne borbe i ona je devojka na ozbiljnom nivou, što se vidi iz svega priloženog. Da, to jeste. Maja Pulo treba da radi na sebi, da kažem, na edukaciji, na retorici, na svemu, da kažem, da bi postala nivo kao što je Ana Korać i Soraya. A što misliš sad o njenoj vezi sa Stanislavom, ako pratiš, naravno? Između Maje i Stanislava. Pa, što se tiče Maja uvek traži da neke pogodne momke da se prilepi za njih, jednostavno šta bi ona bila da nema takve situacije. Bila bi fikus kao većina tamo. Da kažem učesnika koji nemaju šta da kažu. Jer jednostavno ne mogu da naprave neku temu, ne mogu da kao solo igrači da se nametne. I onda Maja uvek to fura i kao Iša, oni nađu neku devojku i prave onda priču oko toga i tako da zavrte priče, da se tako znači, kaže. Misliš da i Maja i Ša su tu negde iskoristi tim vezama? Apsolutno, zbog gledanosti, zbog lične koristi. Pa naravno, to se tako i kaže. Jer potrebna im je, oni ne znaju drugo ništa drugo nego tu ljubavnu priču da izgura, da prezentuju. A kako ti tumačiš ovo Šaovo, da kažemo, nenormalno, da kažemo, ponašanje, znaš li, drame, ekscesi. Dosta je dobar glumac, znaš. Da, to se glumi. Da. Gledao sam ih puno, imao sam priliku da kažem od onoga Nikole Lakića sestru. Iznenadio sam se koliko je ona, da kažem, glumački, koliko je osposobljena. Bukvalno ni od čega da napravi dramu i da napravi scenu. Da nema priče, ona nema priču, ali nije od čega napravi takvu scenu. Jednostavno zna da se nametne i zna da tom intonacijom, ponavljanje reči, ponavljanje najglupljih mogućih fraza, jednostavno da bude u kadru. A to i Ša radi, Ša je ekspert za to. Ja sam bio tamo u Zvezdi 2, kad je među njega i one mini barbike, kako beše mi, one modelsice, kad je bila ta ljubavna afera u pokušaju, pa onda su se kao nešto dopisivali i to je izbio ozbiljan skandal. On se razvodi sa ženom, eto na kraju i taj brak mu je pukao, onda ulazi u vezu sa onom malom, kako se zvala, za stare mi moza. Tarom. Sa Tarom, da. Tara je bio interesantna, onako, bila lik i davala je neke signale da možda bude dobar reality igrač. Međutim,
eto, ugasila se i ona, koliko sam mogao da primetim. A Ša se nije ugasio, Ša je showman. Ša je showman. Oni su svi na neki način pokušaj Gastosovih nekih priča. Gastos je stvarno dobar reality igrač i jednostavno dobar zabavljač, ume da isto kao i ničega da napravi dobru priču, da napravi jednostavno da se ljudi osjećaju prijatno i da vole da ga gledaju, da vole da ga slušaju, to je to. A znači u tom ljubavnom četvoruglu, Šami, ona, Stanislav Maja, da li ti misliš da ima nekih pravih emocija, neke ljubavi, neke ljubomore, bilo čega, ili je to sve gluma? Pa većinski je gluma, ljudi se tu dogovaraju da jednostavno da zauzmu kadar, da pokrenu priču, tu ih i mića usmeram, vi bi mogli da pokrenete priču, pa bi moglo to da se zavrti na ovaj ili onaj način i onda to tako kreće. I to spontano kreću neke stvari da se dešavaju. Odmotava se priča i to, da kažem, ljudi to vole da gledaju ljubavne priče. A evo sad za neke bivše učesnice, evo Dalila, na primjer. Da. Ona je rekla ćepeca, ceo život farati Aleksandru, ti si i tad bio odgovorio. Šta, kako sad mišljenje imaš o Dalili nakon svega i eto o tom njenom komentaru? Dalilin komentar da će pecati ceo život, da će pecat ceo život varati Aleksandru, to je njeno mišljenje. I ja kažem, sve reči izlaze iz nas, izlaze iz naše sfere psihe. Znači, mi kada pričamo o drugima, pričamo uglavnom o sebi. Pretpostavljam da Dalila se nije našla kao mnogo devojaka koje su boravile u realitima i one su faktički išle od muškarca do muškarca, što imamo priliku da vidimo kao na jednoj, tako i na drugoj televiziji. Znači, većina devojaka je promenjala bukvalno sve reality učesnike. Većina su se, eto tako, bile su sa svima. I iz tog nekog, te perspektive, ona je to tako rekla. Svi mi muškarci, kao i žene, imamo trenutke kada jednostavno imamo potrebu da, eto, da prevarimo našeg partnera, tako desi se neke okolnosti, desi se neke stvari, da međutim, to ne sme da remeti život porodice. Slažem to je se. Tako. Naši stari su to znali da iznesu i naše majke su znale to da prećute, da se naprave nevešte, da to nisu videle. Međutim, eto sad kroz neki način, kroz taj reality, ljudi vole da se iskažu i da osuđuju nešto možda više nego što bi to bilo potrebno. Kako kao muškaraca, tako i kao žena, sve to isto. A evo kad si na toj temi ljubavi, se vratimo na tebe. Ti stvarno tražiš ženu, kao što rekla Aleksandra u onom klipu? Ne. Ja toliko obaveza sam nametno sam sebi. Znači, sve te životinje koje imam mi oduzimaju dovoljno energije, dovoljno vremena. A to da li tražim, to se ne traži, to se dešava. Ne. Ili se desi, ili se ne desi. Kuvaš dobru kafu, možeš da se ženiš. Da znaju, evo, gledatelj da, gdje. Da. Koji su zainteresovani, možeš da se ženiš. Evo, pomenuo si životinje, ajde idemo da vidimo tu tvoju farmu, tamo ćemo nastaviti razgovor o tebi i o reality. Može, naravno. Evo, Karadžiće, došli smo na tvoju farmu. Ja moram stvarno da kažem, ovo je raj za dušu. Pa, potrudit ćemo se i to da ostane tako da bude raj za dušu, pošto dešavaju se neke čudne, da kažem, da čudna zbivanja ovdje u okolini. Ovo je inače bila zelena zona Vinče i ovdje nije smjela da se gradi, nije smjela da se menja ta, da kažem, osobenost ovoga dela. Međutim, krenuli su se nekim čudnim nasipanjima i krenulo da se dešava nešto što ne bi trebalo. Inače su ovdje bile vinčarske bašte čuvene, prelepe i voćnjaci vinčanski. Međutim, dosta ima ljudi koji su nemarni i koji bacaju tako smeće pored puta i prave od nas nešto što generalno mi nismo. Pa videli smo spod. Nizak nivo svesti je tu posredi. Oni da su malo svesni sebe, ali to nikada ne bi radili. Inače, ovaj deo Vinče, da kažem, ovdje na brdu postoji jedno malo jezero koje je prelepo, a tamo u pravcu to je deponije, postalo veliko jezero i tu je bilo više nekih vetskih prelepih vila. Znam da su ljudi pronalazili u svojim baštama mozaike tih ostataka, tako da to je nešto više nego lepo. Eto, kao jedna kulturna baština koju mi prepisujemo Rimu, a zaboravili smo na nas da smo ipak i mi kultura i civilizacija, to čovjek ne može da vidi dok ne doživi sebe u uspoređenju sa drugim ljudima. Jedan vid realitija također. I ovo je realitija. Jeste. I ovo je realitija, ovo je jedan lek za dušu, za mene sa ovim životinjama. Koliko životinjama, tebi znači što ovdje provoš vremena? Mnogo mi znači u tom smislu, zato što mi oni skinu negativnu energiju, resetuju me.
Naravno, svuda ima nekih negativnih ispadica, ali ja se trudim da to ne čujem, da ne primećujem. Malo su ljudi postali čudni u zadnje vrijeme. Postali su jednostavno nedruželjubivi, postali su jednostavno okrenuti sami sebi. Ali, eto, trudimo se da to promenimo. Trudimo se da, kao što je u, da kažem, dva, onaj trenutak bio za mene tamo sa životinjama prelep, gdje sam ja pravio relaks za sebe i da sam volao da imam kontakt sa prirodom, sa životinjama, tako sam napravio i ovdje. Očekujem ove godine da ću napraviti renesansu od ove, da kažem, od ove njihovog mjesta boraka, od ove štale i da će to biti puno lepše, puno bolje. Ja i Magdalena planiramo da posadimo, ovdje je očišćen u međuvremenu, jedan pokojni gospodin je htio da pravi neke vetroparkove i da pravi neke solarne panele, što je čuo od mene. To je neka moja bila ideja u jednom određenom trenutku mog života, gdje sam našao i nekog sponzora i mogućnost da to uradim. Međutim, odustao sam od svega toga i on se upokojio u međuvremenu i posadit ćemo prelepu šumu. Hoću da dosta crnih onih borova četinara da posadim, hoću da vratim ovaj sjaj jedne vinče koja je istorija kulture i civilizacije cijele Evrope. Znači imaš ti puno ideja za unapređivanje? Da vratimo Evropu tamo gdje je njoj mjesto, jer mi smo ta okosnica Evrope, okosnica kulture. Lepo. Ajmo malo ispred, pošto ovdje je malo vruće, ajmo malo ispred. A kaži mi ti, zbog čega si ti rekao za sebe da si ozbiljna budala? Evo to si rekao Aleksandri u onom vašem klipu. Pa, svi smo mi ponekada ozbiljne budale u tom smislu, zato što verujemo u Deda Mraza, tako da kažem. Verujemo u neke stvari, idealizujemo sami svoje misli. I onda kad sve to ispadne drugačije, onda mi shvatimo da smo u stvari gajili pogrešne stavove. I iz toga ja zaključujem da sam ozbiljna budala. Doživljavao sam ljude onako kako ih ja zamišljam, faktički. Ali postoji, izvini, prekidam te, jel postoji srećan kraj, eto nakon, sad kažemo, nakon kriminala, nakon svega sad, jel postoji neki duševni mir koji može se stvari neka... Treba sreću tražiti u malim stvarima, a upravo to su te neke male stvari koje mene čine, ne mene, nego svakog čine srećnim i svakog zadovoljnim, kada, jednostavno kada ostvari kontakt sa tim nekim, mi smatramo niži stvorenjima, ali to su stvorenja sa dušom i tekako. I svi su drugačiji karakterno i svi imaju neki svoj stav. Ja sam svima ovim kozicama dao imena zato što jednostavno drugačije su. I svaka je dobila neko svoje ime koje zaslužuje. Lepo. A evo, pomenuo si Magdalenu. Sad moram te pitam, ako naravno želiš da pričaš o Čabrkapi, jel ona viđa oca, tu je svašta bilo, vi ste se i družili ti on, pa je bilo navodno nekih svađa. Kako ste sad odnos imati on? On je, da kažem, napravio upropastio svoj život, napravio to sebi što je napravio. Što se tiče mene, on je oslobođen za sve, prvenstveno to je zasluga Magdalenina. Jednostavno, život je takav kakav jeste, između ostalog, život je dosta nekih stvari nivelisao. Pomenuo sam, malo pre sam pomenuo tog pokojnog koji je, ja sumnjam, možda i to i nije tačno, možda je to samo deo moje mašte, da je on taj koji je sponzor paljenja ove moje štale i svega toga što je tu bilo. Jer, da kažem, puno čovjeka energije uloži u neke tako neke lepe stvari i onda dođe neko da ti upropasti sa litar dva benzina. To nije fair. Tako da, život je nevjerovatna priča. Ja to uvijek ponavljam. Niko ne može nam se upropasti više nego sami sebe. I morate pogledati sad, evo stvarno, dobro, ti si u realitiju ostavio, možda kažemo, stvarno dobar utisak kao jedan čovjek, onako razuman. I sad pogotovo se vidi kod tebe neka velika promjena. Je li najviše na tebe uticalo je to sad porodica, da bi ti bio dobar sa Aleksandrom, sa Goranom? Je li oni najviše utiču na tebe ili samo si rešio zbog sebe da ovo, čuješ životinje, držiš taj neki duševni mir? Pa svi ili pronađemo duševni mir ili ga ne pronađemo. Možda trošimo pare na gluposti da izlazimo po skupim restoranima ili možemo da usmerimo taj neki novac na neke stvari koje nam mnogo više znače i koje nam jednostavno čine život srećnijim, ispunjenijim, a to je ovo što sam ja izabrao. Opet stvari do trenutka života i ja sam isto imao te trenutke kad sam izlazio svako večer, vraćao se u tamo, ne znam, u 5, 7, 8 ujutro, ali sada u ovim godinama sam pronašao da je mnogo lepše, da kažem, u suživot sa ovakvim bićima koje su slobodna. Eto, zbog incidenata koje prave, morao sam da zatvorim ovu kobilicu, onda oni ne idu nigdje, oni su tu, da kažem, situirani.
moram da im postavim ovde pastiricu, da kažem da budu zbrinuti. Ali evo, jako su umirete, evo gledajte. Pa on traži pažnju, da kažem, on je dobrog porekla i majka mu je bila izvanredna kobila koju sam ja najviše voleo. Nadam se da će on biti dobar pastir, da ćemo ga lepo ujahati, da će i on pružiti jedan lep ugođaj svog života. Da će se ostvariti kao kod. A kako je brat Srboljub? To nisam sigurno da pitam. Pa Srba kao Srba. Srba se bori, on zapravi neki dan svira u nekom bendu sada i to im dobro ide. Ide po planinama, što ja sve podržavam. Jednostavno, svi mi imamo problem sa braćom i svi se ulazimo u neke glupe, nepotrebne svađe. Imamo taj problem kao narod. Nema čoveka da, nažalost, da nema takvu neku priču. Da. Još za reality učestnik je 30 pitao Aneli Janjuš, pošto Janjuša znaš. Da, žao mi je njegovog brata, to je velika katastrofa što mu se desilo, mislim da to nije trebalo. Mislim da je on izvanredan igrač, da se odvaja od ostalih, da kažem da uopšte nije poput tih fikusa. Sami igrači jednostavno ili se ostvare ili se ne ostvare, da se pokažu kroz taj reality, ili ima šta da kažu ili nema šta da kažu. Da. Aneli, kako ti ona deluje? Je li ona okej izbor za njega ili? Pa vidi, ako je to njegov izbor, ja to podržavam uvek. Tako, dokle će to ide i on se nešto nije usrećio sa devojkama, dokle će to ići, vidjet ćemo. Da. Evo, reci mi sad da kažemo onako za kraj razgovora. Da. Mislim, mogu da pričam za tebe još satim, nego ajde, pričat ćemo kad se ugase kamere. Čemu se ti sad nadaš u bliskoj budućnosti? Čemu težiš? Da ne kažemo ono, planovi, pošto ne valja planirati, ali koje su tvoje neke želje za blisku budućnost? Za bliske budućnosti želje su mi samo zdravlje i moje i zdravlje ove nacije i jednostavno da se vratimo sebi, da se vratimo prirodi i porodicu, više da cenimo i jednostavno ne osuđujem reality, naprotiv, ono su glupe priče bile od prošlog leta totalno, što su probali da politizuju reality. Kad nema čovjek šta da kaže, on priča gluposti, tako da gledajte reality, reality je izvanredna stvar za relaksaciju i smatram da kažem, televizija je izuzetno dobar reality, pokazuje, izbacuje i podržavam. A isto tako i tvoja poruka se ljudi vrate prirodi, vidim. Naravno, naravno. Naravno. Hvala ti puno, Karađorđe. Ja sam mnogo uživo u razgovoru s tobom i sigurno sam da su i naši gledoci uživali. Eto, te vide nakon duže vremena, pogotovo oko drugačijem izdanju. Da. Pozdrav za gledaoce Hype televizije, također i televizije i svim reality fanovima. I nadam se da će reality biti samo bolji i bolji. Da. Hvala ti puno. Dragi gledalci, mi smo stvarno uživali sa Karađorđem. Nadam se da ste vi uživali. Ostanite uz Hype televiziju i naravno pratite nas na svim društvenim mrežama. A najnovije vesti pratite na portalu hype.tv.rs. Vidimo se uskoro. Pozdrav.